Umesto 6,7 miliona evra posle aprilskog rebalansa budžeta za finansiranje predizbornih aktivnosti planirana su 6,3 miliona. Posle rebalansa budžeta za 2020. godinu, radi otklanjanja štetnih posledica pandemije COVID-19, smanjen je projektovani porezki prihod državne kase, a time i iznos za finansiranje troškova aktuelne kampanje za parlamentarne izbore koji se održavaju 21. juna. Sada su planirana sredstva u iznosu od 745 miliona dinara, što je nešto više od 6,34 miliona evra, umesto prvobitnih 792,5 miliona dinara, odnosno 6,74 miliona evra. Za pokrivanje troškove izborne kampanje država izdvaja iznos od 0,07% poreskih prihoda budžeta. Prema zakonu o finansiranju političkih aktivnosti, 20% ovih sredstava raspoređuju su u jednakim iznosima podnosiocima proglašenih izbornih lista, onima koji su prilikom podnošenja izborne liste dali izjavu da će koristiti sredstva iz javnih izvora za pokriće troškova izborne kampanje. Ova sredstva uplaćuju su u roku od 5 dana od dana proglašenja svih izbornih lista. Rok za proglašenje zbirne izborne liste istekao je u sredu u ponoć i na njoj se nalazi 21 prihvaćena lista. Ako su se sve one opredelile za korišćenje sredstava iz budžeta i ako su položile odgovarajuće jemstvo, to znači da će im do 15. juna biti uplaćeno po 7 miliona dinara ili nešto manje od 60.000 evra. Ukupan iznos koji se deli pre izbora iznosi 149 miliona dinara, to je stoko 1,3 miliona evra. Računica je transparentnosti Srbija. Liste koje žele sredstva iz javnih izvora moraju da polože izborno jemstvo u vrednosti sredstava koja treba da im budu uplaćene iz budžeta. Izborno jemstvo se polaže kod Ministarstva financija i može se sastojati u polaganju gotovog novca, bankarske garancije, državnih hartija od vrednosti ili ustavljanju hipoteke za iznos jemstva na nepokretno imovini lica koje daje jemstvo. Liste koje na izborima osvoje mandate stiču pravo na učešće u raspodeli 80% raspoloživih sredstava, to jest 596 miliona dinara, što je malo više od 5 miliona evra. Sredstva se raspodeljuju jednako po osvojenom mandatu, pa će izbornim listama za jedan mandat pripasti 2,4 miliona dinara ili oko 20.300 evra, kaže za politiku Nemanja Nenadić, programski direktor Transparentnosti Srbija. Međutim lista koja pređe cenzus od 3% od 100 imaće najmanje 8 mandata i samim tim može računati na minimalan dobitak od oko 162.000 evra, ukazuje Nenadić koji je izračunao i da lista koja dobije apsolutnu većinu mandata, 126 osvaja i oko 2,6 miliona evra. Ta suma je za oko 100.000 evra manja nego po prethodnoj projekciji ovogodišnjeg budžeta. Za finansiranje troškova izborne kampanje, učesnik na izborima može da koristi sredstva prikupljene iz javnih i privatnih izvora. U svrhu prikupljanja i trošenja sredstava za finansiranje izborne kampanje mora da posjeduje poseban račun koji je dužan da otvori pre proglašenja njegove izborne liste. Sva plaćanja troškova izborne kampanje mogu se vršiti isključivo sa tog posebnog računa.